Aha. Aha. Какая сыма? То сыма как скачет. Haha.
Kaj ti radiš na leđima, popeš? Kaj ti prije toga na leđima se popeš? Hoćeš? Ajmo roniti. Da neću roniti. Ajde. Ajde. Da znaš šta se desilo drži. Ima da resti baviš. A? Šta je bilo, preklo? Pa šta, lovranče da snima ili? Nije. Pa šta je preklo? Ja ovdje nisam vidio.